Prijatelju, hoćeš rokat krušku, hoćeš je s desnicom, šta ćeš ono? Koja ti jača, desna ili lijeva, šta si rekao? Sad smo jeli janjetinu, pa ne znam, ću ma moći. Da, zajemam, a malo što bolite kurac, šta. Da, malo smo prije rokali, ono, tako da budemo i u pauzi napravili, odnosno, znaš kak ide naš show. Ali ćemo imati pauzu? Da, imat ćemo pauzu. I? Da, da. Oči, šta? Ne, kako ide, nisam stvarno, znači, gledala sam sve, ali ne ono gledam. Znači, sad ćemo odraditi između je lupanje kruške, nakon toga se vraćamo, imamo pitanje i odgovor, s tim da ti je stiglo pitanja milion. Evo, već smo skoro sat i pol odradili, ne moš vjerovat, a? To ti je najduži intervju puta 10 u životu. Ali uvjera, ovaj ono sad diga tu nogu. Pa samo digni, evo. Ma ne. Evo ga, prijatelj. Ne, ono, pustio sam se malo ovaj prije, to je to, ono, mrzio sam kamere, diću, nemoj me snima, molim te, rađe bi se tuka sa 100 ljudi, samo nemoj snima, ni pitaj što. A znaš šta, svi koji dođu tako i kažu nakon ovog podcasta, kažu ujebate, ali s to mi je bilo okej, okay, ono, za banjice. Evo, sam je to, pa evo dignit ću nogu. Pa evo, digni, evo ga, to! Jebi ga, malo si zakasnio, pošto ćemo zaključiti prvi dio. Simke, idemo na krušku i to je to ekipa, hvala što ste... Čika, Simke. Simke, ali ga ne, Simke. Evo nas natrag, Petar je probao direkt, pa kroše iskuže da mu je kroše, naravno, bomba. Pitao koliko sam postao spreman. Evo, koliko si postao spreman. Idemo, imaš tri komade i to je to. Opa, evo, već prvi 666. Reptilski broj. 666, povaj me, ovo nije dobro. Slabo. Ne, ja mi za ti kroše jači. Evo, damo ti ekstra sa krošeom. Ma nemoj, još ćemo vam kroše. Ne, dam ti još dva krošea. Ne znam, ću... Probat ću iz ovog garda ovu zadnju. Iako me malo boli. Uf, ne, ovo krivo si fulo. Krivo sam udrio. Ovo se ne vrijedi. Daj, rokni još jedan desni kroše, vjeruj mi. Misliš? 100%, vjeruj mi. Jako tvoj mentalni guru, vjeruj mi. Desni kroše rokni. Svom snagom i prođi kroz njega. E, to je to. Još jedan ekstra. Na šta ću. To je to. To je to. Ništa, ekipa, vidimo se za par, par trenuta kad se idemo na trag. To je to! Evo nas na trag. Tu smo, a? Petar je izroko krušku. Samo da naglasim odmah, lupio još dva puta, je lupio 700. Sinke, koliko? 707. Tako da čovjek bi bio rekorder, ali jebi ga. Broj se ono što je rokno unutar. Rekao sam ti odmah, samo krošej, buras. Samo krošej. Uglavnom 666, šta kažeš? Nisi zadovoljni, ti si perfekcionist. Ma nije to, ne biti. Nije to, pa nije bitno, zajebam se. Dobro. Ali jebi ga, zajebancija, jel tako? Šta, no, tako da. Ali, evo... Navikniš se brzo na... Navikniš se, jel tako? Mogu bi do jutra. Tukaj bi je dosta trebitra. Pa i oćemo, sad kad završi kamere, roka ćemo još sigurno pol sata. Može, i tvoj prijatelj isto, tako da još malo janjite. E da, naš veliki, veliki prijatelj Dragan je donio danas... Jagnjetina. Par kila janjeta, luka, paradajza... I kapule, oprosti. I ubili smo se u janjetini prije i to samo zato što je Petar Milas tu, rekao mi je, prijatelj, ono, ne mogu propustiti Dalmatinca, evo, donesu vam janjetinu. I Petar je mislio da se zajebavamo, ali evo, to je to. Buraz, uglavnom, došao si na peto mjesto, evo, iza... A da, isto. A dobro, jebi ga, to je to.